Što sad prihvatamo i visoko podne autobuse? Zašto se ponašamo recimo prema starim osobama, prema invalidima na način koji je apsolutno suprotno svim standardima, pa čak našim? Prihvatamo zato što hoćemo da ovo živi Niš Ekspres koji zapošljava puno ljudi. Mi žrtvujemo zbog aerodroma 10. oktobra, yes. Žrtvujemo kvalitet, zbog Niš Ekspresa žrtvujemo osnovni komfor i povređujemo na hiljade, nažalost, naših ljudi, desetine hiljada ljudi koji ne mogu se popnuti ništa, jer autobusom trebaju štule da se popnete, i žrtvujemo jedno, žrtvujemo drugo, žrtvujemo treće, na kraju ćemo, neko će nas da žrtvuje kada...